Posle jedne ovako teške teme kao što su samoubistva, prelazimo na neke laganije, opuštenije i upravo sa našom gošćom, Bojanom Ćorlukom, razgovaramo o laserskoj epilaciji. Bojana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Laserska epilacija je nešto što je uzelo maha i mnogo je popularna. Bila i ranije, ali nije bila toliko zastupljena. Sada se sve više žena, ali moram da kažem i muškaraca, odlučuje na ovaj potez. Jeste. Zato što je to dobra stvar. E sad, volila bih da razgraničim, da ljudi prosto znaju. Mi sve stavimo kao laserska epilacija, ali to su u stvari tri tehnologije. Jedna je laser, druga je SHR i treća je IPL. Sve su to foto načini da se dlaka uništi, odnosno koren dlake, ali radi ipak po drugačijim principima. Samim tim su i cene drugačije, cene aparata, samim tim i cene usluga. Ali poenta je da se dođe do rešenja. Znači, nešto što ja imam u svom salonu je najnoviji aparat koji je kombinacija SHR-a i IPL-a. Šta oni nude? Nude, kako bih rekla, širok dijapazon stvari koji mogu da se reše gde su problem dlake. Znači, od same epilacije, na primer, SHR je jako bezbolna epilacija. I ona tretira velike površine, znači noge, ruke, leđa i tako dalje, ko šta treba da uradi. IPL je ipak zgodniji za neke manje delove tela, a obe te tehnologije, kad se tako nađu u sinergiji u jednom aparatu, daju fenomenalne rezultate. Dok kod lasera, iako sve to zovemo laser, laser radi na jednoj određenoj talasnoj dužini i taj laser, sad koji god je u pitanju, može samo da ide do te dubine korena dlake. E sad, nisu sve dlake iste, nisu jačina, debljina, boja i tako da dlake nije ista. Tako da je sad tu pitanje, stalno se postavlja pitanje šta je tu najbolje, da li je laser, SHR, IPL. Najbolje je ono što je za vas najbolje. Znači, prvo treba da se pogleda šta je problem i onda da se odluči šta će se raditi od kojih svih tih tretmana i da ih sada sve stavimo pod laser. To je ono što je najbitnije. Znači, da kažem da tu postoje tri tehnologije i svaka daje odlične rezultate kada je aparat dobar. Znači, ovaj problem je rešiv. Taj problem je rešiv. Ne postoji ništa, moram da kažem, ne postoji ništa što je zauvek. Znači, to sa dlakom ne ide tako. Jer dlaka, zbog hormona ili drugih nekih poremećaja koji se dešavaju u organizmu, može da se probudi u spavane folikule dlake, da se probudi i da ponovo izbije. Ali ono što je dobro, to je da ste vi mirni, sad zavisi naravno od tipa dlake i tako dalje, da ste mirni jako dugi niz vremena. Kažem namerno vremena, jer je negde 2 godine, negde 10 godina, negde mnogo više. Znači, to sve zavisi od tipa dlake, od puno toga, kako bih rekla. Naravno. Znači, što je koža belja, a dlake tamnije, to je rezultat 100, da kažemo 99%. I onda smo duže vreme mirni. Jest. I nije to više, sad opet malo pre smo pominjali te tehnologije, samim tim i ti aparati različito koštaju, samim tim se različito formiraju i cene, ali ono što je dobro kod ovog aparata koji je u sinergiji SHR i IPL, je to da je to jeftinija tehnologija od lasera i omogućava samim tim i do 3 puta niže cene. I to je ono što je mene privuklo, da znam da je dobar aparat, da znam da ima više mogućnosti i da bude neka normalna cena prihvatljiva. Recimo, koliko je cena tretmana? Pa, na primer, nausnice, na primer, su 1200 dinara, ali opet, ako vi uplatite više tretmana odjednom, vi imate, naravno, popust 10-15%, već kako. Noge, sad, na primer, cele noge su 12.000 sa preponama. Sad, da ne ređamo cene, ali to je neki odnos. Na primer, noge kod lasera, dobrog lasera, ne mogu da prođu bez 300 eura. Znači, pričamo o ceni koja je 3 puta manja i isti rezultat se dobija. I pritom, SHR uopšte ne boli. Laser, moram da kažem, da boli, da malo pecne, nije ništa neizdrživo, ali nije baš ni prijatno. IPL vrlo malo pecka, a SHR apsolutno ne boli. I opet kažem, koje će se od te dve, sad više ne pominjem laser, koristiti, zavisi od koji se problem tretira. Isto je bitno reći da svetle, plave dlake nema im pomoći što se tiče lasera. Kao i sede.
kao i set. E sad, za tu vrstu dlaka postoji jedan drugi aparat koji se zove iglična epilacija. I tu se koristi, on se koristi tako što se bukvalno jedna tanka iglica uvodi u sam koren dlake. Pusti se, naravno, struja, da kažemo radiotalosna struja, i sprži se bukvalno koren dlake. Sporo je, ide jedna po jedna, pecne, nije da ne boli, ali su, nije ništa strašno i rezultati su odlični. To je jedini rezultat za sede, jedina mogućnost način, da, za sede dlake. Koliko je tretmana neophodno? I to zavisi od aparata, ali da kažem ugrubo, znači od 6 do 10 tretmana. Oni se obično rade na nekih mjesec i po do 2, zavisi od regije koja se tretira. Tako da, eto. Dobro. Šta je to što, da li ste čuli za neke predrasude? Nešto sa čim ljudi dolaze, sa čim nisu upoznati. Znači, to ne može da uspe iz prvog puta. Morate, kao što ste već rekli, 6 do 10 tretmana, koji su na otprilike 6 nedelja. Na mjesec i po, jeste, do 2 mjeseca. I naravno to ne može posle prvog, drugog, trećeg puta. Koren dlake će biti, odnosno dlaka će biti tanja, ali ne može iz prvog puta da je uništi. Zašto ne može? Zato što je koren, kako bih rekla, nije svaka dlaka u istom periodu rasta. I znači, mogu da se unište samo one dlake koje su u periodu rasta. Ostale koje su, na primjer, izdepilirane ili još nisu u procesu rasta, ne mogu da se, da kažem, unište tog puta tim tretmanom. Ali za mjesec i po, dva, one izlaze i onda je red na njih da se one unište. E sad, tu je jako bitno, kažete predrasude, jako je bitno da nemate strah, da idete kod nekog ko zna da radi sa aparatom. Zato što ako se nestručno obavlja, pogotovo laser, zaista možete dobiti opekotine. Mora da se zna kad, kako i šta. Pogotovo što govorim, znači laser može da dođe do tkiva, da ga zaista razgradi, da tako kažem, ako se ne zna šta se radi. E sad, kod SHR-a i IPL-a to je manja mogućnost zato što on isključivo deluje na dlaku. Isključivo foto, senzacija da kažem, deluje isključivo na dlaku. Ne dira znači tkivo nikako i to je manja vjerovatnoća da nešto može da se desi. Međutim, treba voditi računa kada se to radi. Znači, sada je leto i svima nama sad treba epilacija. Ali treba voditi računa kada se ide na odmor, na more, na sunčanje, bukvalno možete najkasnije 2 nedelje pred odlazak na sunce, da kažem, da uradite. I kada se vratite sa mora, treba da prođe bar mjesec dana da bi vaša koža posvetila i da bi mogao aparat da prepozna dlaku od kože. Znači, to je jedina stvar, znači nikako sad da uradite danas i da odmah izađete na sunce da se sunčate. To nikako to dovodi do fleka. Znači, to je nešto što ne treba da se radi. E sada, između tretmana, kako se treba ponašati? Da li treba brijati dlaku ili šta već raditi? E sad, pošto mi imamo dosta ljudi, da kažem, mušterija koje dolaze čak iz inostranstva i neće tamo da rade, da li zbog cene ili sad nekih drugih stvari, nebitno. U takvim situacijama, kad vi znate da dugo nećete moći da ponovite tretman epilacije, nije problem depilacija. Ali, ako ste vi ovdje i ako se vi odlučite i već odvojite neki novac za to, isključivo je dozvoljeno brijanje. Znači, to je zašto brijanje? Zato što vi depilacijom uklonite koren, a nama koren treba da bi ga laserom eliminisali. Jest. Znači, to je cela filozofija. Ja inače ne volim brijanje, nikako to mi je strašno za ženu uopšte, da taj pojam. Jest. Ali u ovoj situaciji, samo da bi koren opstao, to se radi po potrebi. Jer posle tretmana, toko jedno 2 nedelje, dlake same odlaze i otpadaju. I da kažemo da je taj neki proces tog procenta dlaka rešen. I tako opet za mjesec i po. Pritom treba napomenuti da je koža toliko lepa. To sam htjela da vas pitam. Da, toliko lepa posle tretmana epilacije, pogotovo SHR-om i IPL-om. Nežna, lepa, bez uraslih dlačica,
Apsolutno savršena, da tako kažem. E sad, ono što je jako dobro, da IPL tehnologija u sebi ima mogućnost, baš zato što ima mogućnost različitih talasnih dužina, ima deo koji se koristi samo za podmlađivanje, na primjer. Onda deo koji se koristi, to jest program koji se koristi samo za eliminisanje fleka na koži, pa onda staračkih pega. Pa za akne je savršen. Znači, kod onih upalnih crvenih akni, ništa bolje od IPL-a i naravno higijenskog tretmana. Znači, on se obično radi, prvo se uradi jednom, dva put, da kažemo, laser IPL, kako bi se smirila situacija, smirio upalni proces. I onda, posle toga se uradi čišćenje lica, pa se još ponovi tretman zavisnosti kome šta treba. Ali neverovatna je mogućnost tih IPL aparata i određenih lasera, šta sve može da se uradi. Više struka koriste. Jeste. Kada, recimo, odradimo tih 6 ili 8 tretmana, zavisi koliko je kome neophodno, da li posle toga, kažete da je sve to individualno, kome će kada zatrebati ponovo taj laser, da li mi sačekamo da krenu dlačice da niknu? Ono da ih vidimo na površini ili kada sljedeći put dolazimo? Pa ne gleda se to, nego se dolazi na to neko vreme od 6 do 8 nedelja, otprilike. Mislim, kad završimo sa tim svim tretmanima, sa tim, recimo, 6 tretmana smo uradili, videli smo da više nemamo, da je sve u redu. Jeste. Nakon toga, da li čekamo da prođe godinu, dana, 2 godine? Apsolutno ili... se opustite. I kad se pojavi, da li je to za 2 godine ili 10, onda dođete i ponovite onoliko tretmana koliko je potrebno. I zaista rešava ozbiljno problem. Ja se nisam pre, znači, kod nas je to relativno nov aparat, jer pre nisam bila okupirana time zato što meni to nije trebalo. I nekako kad vi od sebe krenete, naravno, kao meni to ne treba. Međutim, kada sam videla koliko se zaista i žene i muškarci pate... To sam htjela da pitam za muškarce. Jako se svi pate s dlakama. Onda sam shvatila da je to toliko jedna korisna stvar. Dolaze muškarci, naravno. Oni uglavnom rade leđa, grudi, zulufe, vrat. Naravno i na bradu, pa lice. Pa može, gde god žele i da im treba. Ali svi delovi tela mogu, znači i duboke prepone, znači svaki deo isto tela. I kod njih zavisi od 6 do 10 tretmana ili to može drugačije kod njih? Pa isto i kod njih, s tim da kod njih, mislim, kod muškaraca uvijek sve nekako lakše i bolje i njima se to sve prerešava, da kažemo, oni imaju lako stvarno sreće, da. Dobro, ali svakako i kod žena i kod muškaraca su zastupljeni ne samo laserska epilacija, nego i kozmetički tretmani i sve ostalo. Hvala Bogu, tako i treba da bude. Jeste, ne treba se kriti. 21. vek, jeste. Bojana, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vam.